Hello. Ciao. Super. Dobar dan, dobrodošli, hvala vam puno što ste došli. Ja moram da se izvinim što neću moći da radim ove pojedinačne, pošto znate da me gnjavite kao nenormalni. Izvinite, ali moram da se spremim dole još da valja namazati ovu ženu, da se sijam i to. Ali hoću vam se stvarno svima zahvaliti što ste došli večeras. Nadam se da će poneko i da ostane na koncertu ako vas zanima moja muzika od onih koji... Ovi malo stariji, ovi mlađi, možda vam se dopadne kad vidite kako to izgleda i kako ja to radim, pošto većina nikad nije bila na mom nastupu zapravo. Još jednom vam hvala što ste došli i pucajte, ajde da, da odgovaram na šta imate da me... Evo, odmah na početku rekla si da ovi mlađi ne znaju kako izgleda to kad ti to radiš, da praviš koncerte, kako to zapravo izgleda, šta je... Ma pršti bre zve, pršti unje, pa znaš šta, mislim, meni u stvari najtužnije je to što vi često pišete o nama da zapravo nikad niste videli kako mi suštinski radimo svoj posao. Niste bili ni na jednom našem nastupu, nemate pojma kako mi imamo sinergiju sa publikom, jer, mislim, često se lažno predstavljamo u mediji. Mislim, generalno ovi moje kolege. Tako da, ja sam žena koja mnogo voli svoj posao, ja obožavam publiku, ja mnogo volim da izađem na binu i najbolji deo mog posla je zapravo kad uhvatim mikrofon i kad to krene. Sve drugo je nužno zlo pod znacima navoda, odnosno sve drugo je potrebno da bi se to desilo, ali vrhunac mog posla i ono što ja najviše volim zapravo da radim jeste kontakt sa publikom. Znamo koliko si energična, znamo koliko goriš na sceni. Je li za to možda zaduženo da se malo opustiš, popiješ nešto pre toga? Ja ne pijem alkohol nikada u životu. I nisam kad radiš koncert? Ne, nikada nisam popila ni jedno piće. Znaš šta, ja volim taj osjećaj uzbuđenosti. Ta vrsta energije koja te, znaš, malo drhti, sve, nije loša uopšte za izlazak na binu, jer ja ne želim da izađem na binu i da sam utrnula. Naprotiv, želim sve da čujem, sve da vidim i sve da pamtim. Da li će se večeras u publici naći i tvoja ćerka? Da, naći će se moja ćerka u publici. Ona danas slavi svoj 17. rođendan. Mi smo namerno stvari izabrali ovaj datum, jer kada je moj suprug došao na razgovor u MTS dvoranu, rekli su, zamisli, jedini dan koji im je slobodan je 23. maj. Kaže, četvrtak je, ali bila bi super fora da proslavimo Lenin 17. rođendan u MTS dvorani. I ja sam baš danas okačila post i rekla sam, ja uopšte nisam došla pevam koncert, ja sam došla da proslavimo rođendan. Da, bit će tu, naravno. Već me je pitala, ja, neće valjda da me slikaju. Ja kažem, mislim, imajte razumevanja, ona je tinejdžerka i ne voli da se slika i ne voli da bude komentarisana, to nije njen život. Ja se trudim da kad god je to moguće da je sakrijem, odnosno da je prosto da ne bude vidljiva. Dok je bila mala pa sam je svuda vukla, znaš, menja se dete, a i ne pita se mnogo, ali sad se baš mnogo pita i mislim da je potpuno u redu da ispuštujem u tom smislu. Ali imala neku rođendansku muzičku želju? Jeste, imala je muzičku želju i njena muzička želja večera će biti ispuštovana. Ja se samo nadam da ja neću, da ću da se saberem i da ću to da odradim kako valja. 30 godina karijera, kada bi rekapitulirala celu karijeru, kako bi je u jednoj reči opisala? Intenzivno. Vrlo intenzivno, kao i ceo moj život. Mislim da je moja karijera, prvo, traje 30 godina, mnogi od vas čak nemaju ni 30 godina starosti, koliko ja vidim. 30 godina sam u ovom poslu, prošla sam sve moguće stepenice i sve moguće nivoje koje ovaj posao traži. Hvala Bogu da je tako, jer ja zaista i dalje mogu da stanem pred publiku, pred prepunu dvoranu. Ja ću već preko sutra idem na Ramštajnov koncert. Ne znam da li sam uzbuđenija zbog ovoga večeras ili zbog toga što idem sutra da vidim Tila Lindemana, ali već u nedelju imam nastup, ili ne, 26. to je nedelja, ali tako? Da. Već 26. imam nastup u Opovu, napolju, na trgu. Tako da, mislim, to sve teče, radi se.
Ovaj, eto šta da vam kažem. Jel Raša i za, na sceni na Bini, podrška? Vidi, ja ću sada reći nešto, nadam se da nije tu, da me ne čuje, da se ne obrazi. Ovaj, to je čovjek koji je na svojim leđima kompletan ovaj projekat iznao, ja mu se beskreno mnogo zahvaljujem. Car je ozbiljan, ja ne bih ni trećinu uspela svega ovoga da postignem, da mi nije njega. Toliko puta mu dnevno kažem da ga volim, ali on u stvari ne zna koliko je to mnogo zapravo, jer često to ni ne pokažem na pravi način. Mislim, žensko sam, a i god se držan sam. ali eto, hoću da mu se zahvalim, jer je išćero sve do kraja kako treba. Kojom pesmom počinješ koncert? Ni na zemlji, ni na nebo, jer se upravo tako osjećam. Hoće li Tapu Lej danas imati svoj segment na koncertu? Hoće, naravno. To je veliki deo moje karijere i važan deo moje karijere i važan deo mog života. I ne znam da li će, do kada ćete ostati, ali oni će biti moji danas specijalni gosti na koncertu. Eto, ekskluziva, to nisam nigde rekla. Goco, kažu, pamti one koji su bili uz tebi, koji su ti bili podrška dok si se peo u stepenice, ćeš jednog dana, kad se budeš spuštao niz te stepenice, opet naleteti na njih. Tako je. Kada ćeš ti to posebno pamtiti? Ko ti je bio, da kažeš onako, velika podrška ili možda ti je nešto mnogo značio u toku građenja karijere? Mnogo mi je značio Neša Japanac, pokojni. Mnogo mi je značila Žana, koja je takođe umrla već nakon drugog mog albuma, ovaj, razbolela se i nema je više. Značio mi je Gane Pecikoz. Bez obzira na to što se nismo rastali u nekim lepim okolnostima, ali zapravo njega sam puno naučila. Bez obzira na to što kažem, ovaj, to je čovjek koji mi je mnogo značio i ja ga ono, pozdravljam i zahvaljujem mu se uprko svemu. Znamo da mnoge kolege generalno podržavaju jedne druge. Ko je tebe podržao? Ili ti, ti neko možda poslao poruku? Sad su mi Zorica i Kemiš poslali ovaj, cveće. Da. Pa ne, poslali su mi neke čokoladne lale. Srećom, pa nisam gladna, inače ih već pola ne bi bilo, a i znaju da su mi lale omiljeno cveće. Ja večeras nisam radila na tome da dovedem što veći broj poznatih ljudi. Ovaj koncert je posvećen pre svega onim ljudima koji već godinama me mole da ovaj, napravim koncert i koji su kupili kartu. Ovo je ipak prostor od 1300 mesta. Ja sam slovom i brojem dobila 40 ulaznica da podelim. Ja kontam da svako od vas ima bar 40 svojih prijatelja, ovaj kojima bi sada, evo, da pravi koncert, mogao da podeli ulaznice. Ja sam tako morala da se... Prema tome, večeras mislim da će doći Jelena Tomašević. Ovaj, ona me zvala i ona će doći. Doći će Sanja Marinković, na primer. Koliko sam mogla, ja sam, ovaj, recimo, zvala bih Zoricu i Kemiša, ali jednostavno ne želim... Ja inače se trudim da ne stvaram svojim kolegama obavezu. Znaš, ti kad nekoga pozoveš, on ne zna da li da odbije, ne zna da li mu se, znaš, mislim, i onda ne volim da stvaram taj osjećaj nekome da ima obavezu da dođe. Uvek su svi dobrodošli, svako ko me je pozvao ovaj, i ko je želeo da dođe, ja sam se snašla pa sam mu pronašla mesto. I samo, ne znam, hoćemo za kraj, evo, mene zanima, da li si spadaš u vrstu pevačica koja voli na binu da izađe i da peva samo, ili voliš da, recimo, iza sebe imaš gomilu nekih stvari, od plesača, scenografije, da se to nešto menja, da li ti misliš da je, da se danas muzika i gleda i sluša, ili da se samo sluša? Vidi, ja ove godine punim 50 godina i na muziku gledam kao pre svega na nešto što se sluša. Toliko vam su vam čula svima nama svakog dana opterećena svima onime što nam, znaš, nema koncentracije, nema. Moj najveći skill, moja najveća veština jeste to da umem da osetim ljude, to se vidi iz mojih intervjua. Moja najveća veština je to da umem da vodim svoju publiku. Ja večeras želim da im ne stvaram lažnu iluziju muzike i performansa. Ja sam performans. Moja emocija je ono što im ja dam, to je večeras performans. Hvala puno i srećno večeras. Hvala ljudi, beskreno vam hvala što ste došli. Volim vas, Odo, da se skinem i da ovaj... Tako, sva, dobro. Može ovde. Kako je dobro. Šta si nam spremila za koncert, to jedva čekamo da vidimo. Ništa, bolo dobro. Hvala vam.
jajo, do jajo, pa dobro, brate, moj. Mi plaćemo jebote. Ćao, Ćao. Srećno.